l'émission en direct. Je me promets et je raconte. E, sada se vi pitate zašto je to tako. Je vais commencer en français, mais je vais continuer en serbe. Zbog čega sam to rekao? Zato što je moj gost iz Švajcarske. Prvi internacionalni gost u emisiji Šetam i pričam. Stvarno, lepo, pa tako. A to je gospodin Croton. Tako. I to Christophe Croton. Christophe. Ja se znam sa gospodinom pa jedno 7-8 godina, još kada je došao ovde iz Švajcarske. Christophe, ti si došao, biznis te, posao te je doveo ovde. Tako. I eto, pala je odluka da i posle, slobodno možemo da kažemo, tog propalog posla, taj posao je otišao na jednu drugu stranu, ti si odlučio da ostaneš ovde u Srbiji. Tako, jesno. Inače, gde si rođen, pošto, eto, naučio si srpski, nastavit ćemo. Gde ja sam učio? Ba, gde si rođen? U Švajcarskoj? U Lozanu. Lozanu, deo, da, francuski deo u Švajcarskoj, da. Mm-hmm. Da. I posle toga, kako je baš pala odluka za Srbiju? Posle, kad ja sam završio ovaj biznes ovde. Ne, da, kako je, ne, kad si uopšte odlučio da dođeš ovde, šta te je privuklo? Si znao nešto o Srbiji? Ne, kad ja sam došao, ne, uopšte ništa. Kad ja sam došao, nisam znao ništa. Ja imam samo jedan drug, on je Srbin, živi blizu od mene tamo u Švajcu. I on mi rekao, ajde, dođemo ovde da pravimo neki biznes zajedno. I zato što ja sam došao ovde, ali kad sad je 6-7 godina, uopšte nisam pričao srpski, uopšte nisam znao nikom ovde. Pa ja znam, ja sam ovde u početku pričao francuski s tobom, koliko sam mogao. Bio da. Si gost kod mene u kafani, još u Kolibi, da, i vrlo brzo si se naviko na srpsku kuhinju, jer si sve, pa, volo si, ono što si znao da kaže, što si kaže, ćevapčiće, jel ima ćevapčiće, ćevapčići, kako ono si baš pričao. Dobro, pala je odluka da ostaneš ovde. Šta je to što je odlučilo da se ne vraćaš tamo, a živeo si verovatno tu negde u blizini Lozanskog jezera, nego da dođeš ovde? Pa nisam vraćao tamo zato što meni ovde stvarno lepše. Imaš ovde šta nemaš više tamo. Tamo imaš samo zakon. Nemaš slobodnost, ne možeš da radiš ništa bez neko dođe, ne razumeš. Ovde si odlučio da ostaneš ovde, nego si odlučio i da živiš na selu. Ti živiš ovde u obližnjem selu, u Bagrdanu, tako? U Miloševu. U Miloševu, da. Sad živim u Miloševu, da. U selu. I šta ti je odgovaralo da kupiš? Normalno, to čim si došao na selo, ti si morao da kupiš kuću sa nekim imanjem. Šta sve imaš tamo? Pa, ja sam kupilo stari kući tamo u Miloševu, ja sam sredilo sve novo. Imam tamo nivu, malo šuma, ide do potok, životinje. Ova voda ti je protočna voda tu, pored imanja? Barem vodu, da, malo potok. U letu ne, malo suva, ali sad ima potok. Znaš, u Miloševo ima jezero. Da. I skroz gore, posle jezero, tu sam, da. Da. Uh-huh. I pored sebe imaš i si volio pre životinje, imaš dosta životinja, kažeš? Da, imam dosta životinja, da. Šta imaš od životinja? Šta si sve? Imam kokočke, patke, šotke, konje, kerove, da. Pa pazi, za konje tu treba i štala za zimski period. Imam štalu, ja sam pravilo štalu, imam. Ili imaš konje čisto za da čuvaš, ne za jakanje, nego čisto da ti je... Da jahene, može, ali još mladi, što ja sam uzao sad je još mladi, treba još da se uči i posle može da se jahne. Mm-hmm. Da. Dobro, Christophe, pošto taj biznis posao, to je propalo, ajde, moram da te pitam,
čime se baviš, jeste kad dođeš iz Švajcarske da uvek ima neka vrsta ušteđevine, međutim, šta ti radiš ovde? Mora nešto da radiš da bi moglo da opstaneš, drugo, kupio si tu kuću, sve to treba, iziskuje troškove za održavanje. Pa ima, stvarno. Ne, sad, ja sam kao pišac, pišem knjige, ja sam pišao prve knjige prošle godine izađu. Je se bavio ranije pisanjem književnosti? Nisi se bavio. Kako? Se bavio ranije pisanjem u Švajcarskoj, nisi? Ovo ti je prvi put da se baviš tim poslom? To je bilo prvi put, da. Ali na francuski i tamo, nije u Švajcarske, u francuski, u Paris ima tamo kuće ko se prodaje. Dobro se prodaje, nije loš. Za meni, za šta trebam je dosta da živim. Jel može od toga da se živi? Mogu da od toga da živim. Kako se zove prva knjiga? Requiem pour un cheveu. Da, to je ovako neki requiem za kosu, ili tako? Tako, da. Requiem za jedan kosu, da. Da, za... Čekaj, za jednu dlaku ili za kosu? Za cheveu? Kosu. Za kosu, za da, kosu. Dobro. Evo da pozovem moju drugaricu koja... Hvala ti lepo. I ponekad isto radim prevod. Prevodim na francuski, nemački prevode. Jesi ovlašćeni prevodilac ili... Da. Jesi? Jesi. Ne zaboravljaš francuski uopšte? Ne, to nikad. A srpski sve bolje i bolje učiš? Malo po malo, teško. Dobro. Znači, teško čim jezik. Mi možemo da govorimo na... A, Boga mi, ono kad si došao, nismo mogli. To je bilo... Dobro, ja sam volao da obnovim francuski sa tobom, ali sada ti maltene sve me razumeš. Ti sve što te pitam, ti... Ja razumem, ti, da. Da. Ta knjiga je sad napisana samo na francuskom. Na francuski, jesu. E sad, da li ti se pojavilo interesovanje da tu knjigu možda neko da ti prevede ovde na... Pa to možda mi interesu, da ako mogu da nađem neko i da vidimo kako može da se prevodi u srpski, da mogu i ovde isto, zato ja sam pišao taj knjige, to je knjiga od kao neki kriminalski, znaš. Roman, kao kriminalski roman i... Ja sva imena su izmišljena, događaje i sve, znači to je čisto plod tvoje mašte. Da, i možda bude interesantno da se prevodi na srpski i da mogu isto da se poznaju ovde, dobro, znaš, ima, na srpski jezik. Mogu ja da ti pomognem, da nađemo neko koji eto, može to da odradi. Normalno, Kristof, ti... Teško da možeš bilo koliko da živiš ovde, da napišeš neku knjigu na ovom sada srpskom jeziku, ali uvek tim prevodom možeš da umnožavaš te knjige. Da. Jel ti se sviđa u Srbiji, jel ti se sviđa ovde? Pa mnogo se sviđa, zato što još tu sam. Da. Planiraš još nekako da oplodiš svoj boravak ovde, da još nešto radiš, jel imaš još nešto u planu ili se sve svodi to na to pisanje i na, eto, čuvanje životinja? Ti otprilike, ajde, moraš nešto da kupiš, moraš neke namirnice da kupiš, ali da li nešto tamo, radiš nešto za zemlju, za svoju dušu, da li... Da, i to ja razmislim da vidim kako može da se radi nivu, znaš, i znaš, sad je svuda, ne samo ovde, i više tamo, i ima svuda mnogo problem za hrana, za klimat, za, ti znaš kako je situacija sad u svetu. I ja razmislim sad, isto želim, to gledam kako može da se pravi organski hrana i organski meso. Ne samo za sebe, već i... Da, ne samo za sebe. Imam sad za mene. Sebe, da. Ali ja gledam kako može da se pokaže za druge ljude, da pokaže kako može da se radite i... Da to radiš za široke mase, da. Dobro, za prodaju, da maltene to bude jedan deo tvog prihoda. Da. Pa dobro, ja, evo, mi smo se sreli ovde, malo sam planirao da dođem do tebe, tamo do Miloševa, čisto da snimimo to, kako to izgleda, može. Ali bit će prilike malo kad dođe proleće, kad, bolje, kad dobije onu pravu zelenu boju, da posetim to tvoje imanje u Miloševu. Da. Za sada, evo, ja ti se zahvaljujem na razgovoru.
vidimo se mi povremeno, dogovarali smo mi ovaj susret. Je te remercie pour raconte. Da sam dobro rekao. Dobro si rekao. A ti ne progovori nijednu reč Francuju. Ja, ispada da ja sam veći Francuz od tebe. Pa, to je moj jezik. Pa ništa, ajde sad, pozdravi sve žitelje Miloševa i Jagodine i poželim novu godinu na Francusku. Kako se kaže na francuski? Da, da. A, za novu godinu? Da, da, poželi. Poželi. Tvojim Miloševcima i Jagodincima. A, je souhaite une très belle année pour tout Jagodina et les gens de Miloševo et de tous les villages de Jagodina. Lepo si rekao, to je. Tako. Lepo znaš francuski. Hvala ti lepo.